Današnja tema je škakljiva, pa više onako otrovna, a ne škakljiva. Riječ je o tome da je prava najezda poskoka u Lici, Dalmaciji, mislim poskoka, ko u priči koda pade s neba. Dakle, kako se ponašati kad zmija dođe ispred tebe i šta učiniti kad te ugrize za određeni dio? Alo? Poskoka sam rekla, ne uskoka, šta, nemojte mi ispravljati. Dakle, Šime, šta učiniti kad te poskok ugrize? Pa čujte, zapravo, to što mi imamo problema, to je samo treba angažirati nekog lovca. Može biti nekakav dječko koji je hrabar ili nešto, jel, da on njih lovi i da ih ubija jednog po jednog. Čujte, neće proći, ne znam, 5-6 godina, ne znam koliko, a on će ma svi sve... Ma daj, Lučin, šta pričaš, kako je strijebiti... Treba napraviti kod tebe.
će te otrovat kad ona baš voli jest otrovno, ona baš uživa u otrovnim stvarima. Dakle, ne možete vi otrovnicu otrovat, eventualno dat neku zdravu hranu pa će crnit sama po sebi. Šta ja znam? Jednom prilikom me napala kraljevska kobra. Kraljevska kobra. Ja i gledam, ona gleda u mene, čovječe Boži, pa dođe pa sikće. Ej, sikter. A ja uzeo neki štap, pa sa štapom, a ona bježi, čovječe, od mene, ko da je vidla nosoroga ili nešto slično. Pa zato treba uvijek pošten čovjek nosa sobom štap. Kud ćeš bez štapa? Kud ideš ako nema štap? Ako nema štap, nisi normalan. Stop. Gdje je poskok? Aj, nemojte me zeta. Dobro,